publicité ou t'as connu ça ou t'as connu Šta radimo sutra? Sutra snimamo video. Petak, bit će dobro, bit će odličan video. Bit će svega, bit će ženski, bit će ja. Bit će Ljubani Days. Šta se snima? Snimit ćemo neke pornografije, bit će ono crnaca, gole žene. Bit će ono, Gina Wild će doći. Jenna Jameson, Laura Angel, šta ja znam, bit će Hrca ovaj iz Đakova, naš Hrcu. Hrca od starog Cvileta ovaj. Koji Hrca? I ono, bit će super, bit će neki trikova, bit će roštilj. Će bit First Try Fridays. Bit će First Try Fridays, bit će kava kod Nikića, bit će seksa još jednom. Znači svakodnevna zanimacija. Da. Chill out. Biće nekih, sad ne znam što se stava, da, neću bolje pričat. A je odjavna špica, neki trik na di, na boksu. Idemo na ovaj. Hipu. Bići tamo, na hipu. Danas smo sve sjebali, sve smo sjebali. First try Fridays, a? Da. Nije smiješno, najebat će. Šta? Mislio smo ti dat dvije opcije pa da izabereš sam. Ajde. Box, Flip XF 5-o. Dobro. Ili... na box neki menu, neki flip menu ili menu flip out ili flip menu flip out. Pa izaberi sad sam, Flip XF 5-o. Ili flip menu, ili menu flip out. Neću to moći jer to nisam dugo radio. Ali to znaš. Flip XF 5. Flip XF 5. Flip XF 5. Može flip XF 5. First try Fridays. Smisli smo ti trikove. Koje? Možeš izabrat Varial Kill Pyramidu ili Backset Flip. Drito sa kave, drugi pokušaj. Sreća, sreća. Napravit će ga Days. To je to. First try, fuck Days. Šta ne valja, ovo? Ma, da. Ovo je tu. Jebem ti maše. Ako nije hard flip, onda ne znam šta je.